I onda sam tu htela kroz tu filozofiju prosto ljudima da dam i moja filozofija koja je kao pesimistična. Pa je Artur Schopenhauer najveći pesimista. Svi ti neke trač partije koje su sa Googla uzete da se prosto uspostavi jednom i zauvek definiše da to nije pesimizam u najvećoj meri, u smislu što mi propagiramo da ovaj život je težak, da donese neku preteranu sreću, da je uglavnom sve patnja i da nema neki smisao. Teško je reći da smo skroz pesimisti u tom pravcu. Želimo samo definisati stvari, prihvatiti kosmos kakav jeste, kosmičke zakone, pomiriti se, imati neki duševni mir i svega toga izvući pouku, što je ovaj govor, ne vredi brinuti se, ne vredi stvarati materijalna bogatstva, preterano živeti za to. Znači, niko ne kaže da ja prva ne marim za neke osnovne potrebe Naravno, životne, naravno, da. mislim, čovjek sam. Ali juriti ka tome, vidjeti kao, to kao jedini smisao, prepoznati svet samo u tom materijalnom svetu, sve ono što je opipljivo, čulno, vidljivo, vidjeti da je to jedina istina, to nije dostojno pravog filozofa. Pravi filozof ispituje upravo ono što je nevidljivo, što može pojmiti, što može doživjeti pojmovima i tim nekim porađanjem ideja o kojima upravo govori Platonov, Sokrat Platonov, hoću reći, gde priseća ljude, iz njih izvodi neke argumente, neke ideje. Nema čoveka iz koga ne možete nešto da saznate novo, ali samim tim samo je pravi filozof dokazivao u dijalozima svim ljudima koliko zapravo ne znaju. Biti mudar, tada u antici, je bilo dokazati da ne znaš, a ne dokazati da sve znaš. To je suprotno filozofiji, tako da kada neko izigrava mudraca, koji tvrdi da je sve shvatio i sve spoznao, to se kosi sa pravom filozofijom. Prava mudrost je božanska mudrost. Ljudima ostavljamo da se trude da se izbave iz ove egzistencije najbolje što mogu. Eto je astrološki da ne prave neke loše karmičke dugove. Onda sam ja to sa tim povezala. Na kraju pokazala je astrološki da se ne bi pravili neki preterani karmički dugove. Objašnjavala sam severni, južni čvor, šta sve nosi ta karma, na koji način se stepeni smrti pokazuju kroz natalne karte i kako čovjek sebe može natovariti. Dakle, imamo jedno saznanje neke vere, religije, imamo drugo saznanje filozofsko, šta su filozofi prvi koji je stradao u ime svoje ideje i vrline, ostavio iza sebe ispitivanje večnih i neprolaznih ideja. I pod tri imamo kako to veština kroz nauku govori filozof, astrologija, svakako ima i kroz umetnost, muzika je tu najviše, po mom nekom mišljenju, može isto da pokažete neke svetove koji su izvan nas, koja je onako nešto najviše što može postojati, što govori o nečemu što nadilazi ljudsku suštinu i egzistenciju, koja nije na korist direktno čoveka. Dakle, kada se sluša i svira i izvodi muzika, vidi ste direktno uradili nešto kao neki lekar ili neki bankar, unovčili, izlečili, zalečili, kako god, ali muzika radi nešto što nikad neće uraditi materijalne, drugi zanati, druge profesije, radi nešto vanvremensko, zato ona jeste nebeska, zato ona jeste večna, nije prolazna, nikad neće biti prolazna. Nama možda ovde treba očni lekar, ili nam treba babica, treba nam Da. ginekolog, ali tamo negde ne, više nam nikad neće trebati. Ali ovde na zemlji su to bogom dani ljudi, njima nosimo poklone, ulizujemo se, niko se ne ulizuje nikakvom pijalisti, nego još misle, vidi gde je proveo ovaj vek, ili filozof u nekom. Šta to filozof ostavlja ljudima na svet? Nema ništa dokazivo, opipljivo. Šta smo mi sve te priče stvorili? Ništa. Šta smo dokazali? Pa ništa, svakodnevno ispitujemo nešto na što nemamo odgovor. Pazi, ako se svedeš na to, postavljam večna pitanja, nikad za života ne mogu biti odgonetnuta zato što telo i duša nisu u dobrom spoju. Definitivno kad se duša oslobodi tela, dobit će odgovore. Znači ništa, život nema neki smisao, sa smrću se otvaraju neka pitanja, opet treba zaslužiti smrt, opet treba, vratimo se na Tibetance, treba 49 dana Da, se boriti da čovjek ili izabere jasno svetlo ili da ostane među te utvare iluzije koje stvara njegova lična duša, odnosno njegova lična karma i teret koji nosi sa sobom sa zemlje. Tako da se ti tog blještavog svetla plašiš jer si mnogo mračan i taman i onda te to zabljesne strašno i nikako da prepoznaš to jasno svetlo, da ne bežiš od njega. To bi bilo i u hrišćanstvu 40 dana. Mislim, moguće je to i za jedan dan doživeti, da ti kad umreš shvatiš stvarno da si umro i da odbaciš sve ono što ti smeta. Međutim, mnogi od nas neće shvatiti uopšte iz početka da su umrli, i dalje vide svoje telo, osjećaju, čuju, imaju čulo ukusa, mirisa, dodir. Međutim, nas više niko da. ne čuje i ne vidi, tu je to sevlja, taj prvi strah. Tako da sve sam to nekako prošla, obišla, pazi, to je vrlo i hrabrost moje tačke gledišta, pod dva, udarac na neki način
i filozofima i katedrama, na način na koji ja to izgovaram, način na koji ja to radim, na kanalima na kojima to radim, televizijama, eto Alfa BK, što je, da. Hvala im, što su dopustili mogućnost da se radi tako jedan lep seminar, ali opet publika je bila stvarno zainteresovana, vidim da je svakom bilo interesantno, da su to pažljivo slušali, jer pazi koliko god da se beži od tako neke teme, i tekako vidim da ljudima to jako onako interesantno i da što žele to da čuju, samo treba malo biti ipak pre takve teme edukovanje. Neke stvari koje sam ja pričala, možda za nekog filozofa, nekog iz struke, to naj, možda i osnovno i nešto što nije toliko strašno. Ja nisam gledala da ulazim u dubine, ne može se to sve stići za nekih sat vremena. Ja sam na kraju ostala preko termina, termin je sat, sat i nešto. Ja sam 2 sata i 15 minuta sa sve pitanjima, dok sam ja to sve rekla, ja inače puno pričam. I možda su to neke stvari s kojima su filozofi spoznate, ali vidim da je publika potpuno prvi put neke stvari čuje, vidi. I onda nisu možda bila pitanja na kraju adekvatna kako bih ja to voljela, zanemaruju se bitne stvari, postavlja se možda nešto što... Ili ostavljaju se komentari koji imaju veze s mozgom i dalje mogu pročitati da je neko negde ostavio komentar. Pominje Mozarta koji je bio mason, koji je komponovao za masonizam, znači, skreće se sa bitne teme, tako da ljudi koji na kraju to prate i gledaju komentari što nisu videli dalje od nekih priprostih stvari, umjesto da se pohvali volja za radom, želja za radom, želja da neko pravi filozofsko predavanje, ali to nema više od 1000 godina i dalje su filozofska predavanja na fakultetima za platu, za posao, ali da se prave te vrste tribina vrlo hrabro i uvek čovjek očekuje neće niko doći da sluša. Međutim, na sreću ima zainteresovanih ljudi, ali nekako u pogrešnom pravcu ide, da tako kažem, to neko etiketiranje kasnije, svode se stvari na nešto, da li je to pričala neka mlada ženska i tako dalje, Nema neke suštine i dubine, to mi je žao što se i dalje ne prepoznaje, a milo mi je što sam ja dobila šansu, rekla svoje, moj glas, moja teorija, moja ideja, moja želja, moja volja, sve to otišlo u etar, ovo sve drugo je manje bitno, naravno da je bitna publika, odraz, da to da postoji, da će neko da čuje, da vidi, međutim i da je bila prazna sala, sigurno bi pred kamerom ja svoje ispričala i snimila, to nas makar danas ne može niko zaustaviti. Tako da kad sam došla na taj neki pretposljednji deo, to su bile natalne karte, pokušala sam da dam primjer premijera pokojnog Đinđića, jer je bazivo interesantna priča, nastradao je na jedan tragičan način, pa da pokažem, pošto je to tema je i smrt, a pošto je još bio i filozof, još interesantnije je to da pokažem da filozof koji je stradao tako, pa sam neke njegove aspekte izvukla, njegovu kartu i dan i vreme atentata i ubistva i pokazala koliko se to prosto ti aspekti uklapaju na taj dan kad je on umro, šta mu se desilo kroz polje smrti, kako je to povezano sa tim njegovim suncem toga dana, za kad je izdahnuo, gde se nalazio Jupiter, tako nešto. Onda sam pokazala natalnu Lincolna, onda je tu bilo, mislim, sve se to videlo ko je propratio u predavanju, ali prosto za kraj Nikola Tesla, kao ipak smo se tu okupili, ljudi su ljubitelji teslijanci. Nisam prosto njega o smrti, ali eto da vidimo čovjek koji je bio genije, koji je ostavio iza sebe to sve što je ostavio, od čega mi danas i komuniciramo, evo i snimamo, eto malo da pokažemo natalno i te neke aspekte, i to je mislim nešto što je njih zadivilo. I kraj predavanja svakako Emil Cioran, jedan od mojih omiljenih ironičnih pesimista, sa tim rođenje, tragedija rođenja, najbolje se ne roditi, ali nužno je, šta da kažem, tako da završeno sa tom nekom njegovom rečenicom, ono što je znao sa 20, zna i sa 60 godina, 40 godina promašenog uzaludnog rada, na ta večna pitanja nije dobio odgovore, tako da eto, bilo je o slobodnoj volji, o samoubistvu, o aspektima, o svetka volja i prestava Schopenhauer, prosto to su sve velika dela, veliki ljudi gde je bilo potrebno reći najvažnije, najzanimljivije, najbrže, nekako iskoračiti da čovjek ne priča izokola, opet sam ja kao pravi strelac da gađam direktno u metu kad mi se da šansa,